Poštovani članovi delegacija, dame i gospodo, nakon upravo održanog sastanka obratit će vam se predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, i predsednica Evropske komisije, gospođa Ursula von der Leyen. Nažalost, zbog obaveza obe delegacije imamo vremena samo za po dva pitanja. Predsedniče, izvolite. Poštovana predsednice Evropske komisije, gospođo von der Leyen, draga Ursula, dobrodošli u Beograd, uvaženi novinari. Mi smo imali veoma dobre razgovore danas i rekao bih imat ćemo ih ceo dan. Zadovoljan sam zbog toga dolazak predsednice Evropske komisije u Beograd, u našu zemlju, od ogromnog značaja za Srbiju. Ja ću navesti nekoliko podataka i govoriti o temama kroz koje smo do sada prošli predsednica von der Leyen i naša delegacija. Dakle, Evropska unija je, najpre da krenemo od onoga što život znači građanima Srbije, kao ekonomski partner Republike Srbije i ubedljivo prvi partner po svim parametrima. Sa Evropskom unijom ostvarujemo čak 2/3 izvoza roba, polovinu uzvoza usluga i 3/5 svih stranih direktnih investicija. 610 najvećih investitora u našoj zemlji su članice Evropske unije. Istovremeno, Republika Srbija je vodeći trgovinski partner Evropskoj uniji sa Zapadnog Balkana. Republika Srbija ima udeo od 50% u izvozu celog Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Dakle, Srbija sama 50%, svi ostali 50%. A tokom poslednjih 10 godina ostvarila je najveću prosečnu godišnju stopu rasta izvoza u Evropsku uniju u vrednosti od 14,4%. Kada je reč o robnoj razmeni, u periodu januar-avgust 2023. godine, ukupna vrednost za tih prvih 8 meseci iznosi gotovo 26 milijardi evra, tačnije 25,82 milijarde. Vrednost izvoza je još veća, dakle za 12,06 milijardi evra, dakle za 5,2% je veća, dok je uvoz za 2,4%, dakle nešto manji. Pokrivenost uvoza izvozom je gotovo neverovatno za Srbiju, 87,7%, i deficit je smanjen za čak 929,3 miliona evra. Ali samo vi morate da razumete da se to ne dešava zato što smo mi naglo ojačali sopstvenom pameću i znanjem, već zato što smo privukli evropske investitore i nemačke i francuske i italijanske, koji odavde izvoze svoje proizvode na tržište Evropske unije, pre svega, dakle, u iste te zemlje odakle dolaze, a i šire na evropsko tržište. Kada je reč o stranim direktnim investicijama u poslednjih 12 godina, iz Evropske unije je ukupno 21,31 milijarda evra i u ukupnim stranim direktnim investicijama to iznosi 58,4%. U prva dva kvartala 2023. godine strane direktne investicije iz Evropske unije iznose 51,1% ukupnog priliva stranih direktnih investicija u 2023. godini. To su podaci koji su od ogromnog značaja za nas i želim da vam kažem da ukupna vrednost naše trgovinske razmene sa Evropskom unijom je 58,5% sa svima ostalima, dakle 41,5%. Pri tome računajte da nam je region veoma značajno zastupljen. Ovo sam rekao zato što mi imamo ogroman broj projekata zajedno sa Evropskom unijom. Mi smo danas čuli ohrabrujuće reči predsednice von der Leyen iz plana za rast, gde očekujemo značajnu podršku finansijsku ukoliko se mi budemo držali svojih obaveza, razume se, gde 1/3 bi trebalo da bude za budžet, a ostalo se već zna kako to ide po ustaljenim šemi programa i unapred pripremljenih planova i ciljeva, i to nije mali novac za nas. Formiranje i prihvatanje jedinstvenog regionalnog tržišta najpre, a zatim učešće
u jedinstvenom evropskom tržištu za Srbiju je prioritet i mi to smatramo velikom koristi, velikim benefitom za sve naše građane. Takođe, moram da istaknem činjenicu da mi danas sa Evropskom unijom radimo mnogo važnih projekata, posebno iz oblasti infrastrukture. Za energetsku infrastrukturu želim da izrazim zahvalnost Ursuli von der Leyen, jer samo ove godine smo dobili 168 miliona evra od Evropske unije. Ljudi u Srbiji, dobro je da to znaju, dakle, i to su bespovratna sredstva za Republiku Srbiju. Ono što je važno takođe, to je da mi najvažnije projekte u transportnoj infrastrukturi, ali i u energetskoj infrastrukturi, dalje radimo sa Evropskom unijom. Dakle, očekujemo da za 15-ak dana bude završen, a sa svim dozvolama otvoren za manje od mesec dana do kraja novembra, interkonektor između Bugarske i Srbije, gde smo dobili značajne grantove i ogromnu podršku Evropske unije, što je za nas veoma značajno u diverzifikaciji gasnog snabdevanja, o kojoj smo bezbroj puta govorili sa predsednicom von der Leyen. Takođe, za nas od izuzetnog značaja je, rekao bih možda, od substancijalnog ili možda lepše suštinskog, na našem jeziku da kažem, Beograd-Niš, brza pruga, dakle, kada uradimo, mi sada krećemo za 7 dana Niš-Dimitrovgrad, sa Evropskom unijom radimo Niš-Brestovac, 23 kilometra, dakle, prema Leskovcu. Kada budemo uradili Beograd-Niš, mi ćemo imati sve od Budimpešte do Istambula, jer i Bugari kreću da rade brzu prugu od Sofije do Istambula. Dakle, to će biti od Niša za bukvalno nekoliko sati, 5 sati, maksimalno 4-5 sati do Istambula, 7 sati od Beograda do Istambula. To su neverovatne stvari kada se sve završi, mi to ne bismo mogli ni da finansiramo. Da nije bilo Evropske unije, oni su nam dali ogromnu pomoć i u poklonu, ali moram da kažem i u jeftinom kreditiranju. Nekada se to zvalo besplatan ručak kada dobijete tako sa veoma niskim kamatnim stopama krediti IBRD-a i Evropske investicione banke i EIB-a. Dakle, danas više nema jeftinih para i zato smo posebno zahvalni kada i tako jeftin novac možemo da dobijemo od Evropske unije. Naravno, da ne bih odužio, mogao bih da vam čitam projekte i Ursula i ja smo konstatovali najmanje oboje po 20 minuta samo na projekte da potrošimo. Govorili smo i o političkoj situaciji, govorili smo o situaciji u regionu. Ja sam rekao šta je to što mi mislimo i ponovit ću to. Sve ono što sam rekao i u Briselu, dakle, posle poslednjeg sastanka sa evropskim liderima, dakle, gospodinom Mišelom, Boreljom, Lajčakom i sa liderima 3 najveće zemlje, dakle, Šolcom, Makronom i Meloni. Srbija je posvećena očuvanju mira i stabilnosti. Srbija zna svoje obaveze. Srbija će u skladu sa dogovorenim svoje obaveze da ispunjava. Za Srbiju je jasno šta ne može da učini protivno Ustavu Republike Srbije i o tome smo upoznali sve naše partnere, ne jedan put već mnogo puta i ta pozicija Srbije ostaje i mi znamo, da ponovim još jedan put, šta je to što je Republika Srbija prihvatila, a o čemu smo govorili, raspravljali i donosili zaključke u Narodnoj skupštini Republike Srbije i u skladu sa tim odgovorno i ozbiljno ćemo se ponašati u ispunjavanju sobstvenih obaveza, očekujući da neki drugi ispune svoje obaveze koje je trebalo da ispune još pre više od 11 godina, ili gotovo 11 godina. U svakom slučaju, poštovana Ursula, još jedan put hvala na poseti. Za nas je uvek važna i velika vest kada dođete u Srbiju. Nadamo se da još češće dolazite, a posebno hoću da vam se zahvalim što poslednja 2 puta niste dolazili u Beograd, već ste posećivali jug Srbije, zato što posebno želimo da ukažemo na taj deo naše zemlje koji uz vašu podršku i vašu pomoć moramo brže da razvijamo i zato vam hvala što, iako znam da vam je uvek lakše da dođete samo do Beograda, što ste imali razumevanje i što ste jedan od retkih evropskih lidera koji je pristao na to da u 2 navrata poseti druge krajeve naše zemlje i nadam se da ću imati priliku ponovo da vas ugostim možda u zapadnom delu Srbije sledeći put. Hvala još jedan put. Hvala predsjedniče. Molim predsjednicu Evropske komisije, gospođu Ursulu von der Leyen, da nam se obrati. Izvolite.
Yes, thank you very much, Mr. President, the Aleksandar. Hvala vam najlepše, dragi predsjedniče, dragi Aleksandar. Drago mi je što sam opet ovdje u Beogradu. Imali smo odličan razgovor. U suštini, prva poruka je da je proširenje na vrhu agende Evropske unije. Ovo je vreme globalnih turbulencije, te moramo da ojačamo jedinstvo i bezbednost našeg kontinenta. A proširenje je način da se to postigne. Mi želimo Srbiju da se pridruži našoj uniji. Ova ponuda se bazira na poverenju, reciprocitetu i na partnerstvu. To je obećanje mira i prosperiteta. I takođe je jedinstvena prilika upravo sada koju joj niko drugi ne može da parira. Ja se zaista nadam i ubeđena sam da ćete iskoristiti ovaj trenutak. Srbija je već jedna od najnaprednijih zemalja na putu ka članstvu u Evropskoj uniji, zahvaljujući dobrom napretku postignutom u prošlosti, ali želimo da nastavite sa koracima, da nam se približite, uključujući i u spoljnu politiku, zato što Evropska unija želi da računa na Srbiju kao na pouzdanog evropskog partnera koji deli zajedničke principe i vrednosti. Kao što ste, dragi predsjedniče, opisali, srpska privreda dobro ide. Sada je 44% prihoda po glavi stanovnika, ali želimo više, želimo da budemo bliži, to je nama važno. A da bismo bili bliži, s jedne strane imamo već investicioni plan za Zapadni Balkan od 30 milijardi evra, koji brzo donosi rezultate kao što su vetropark u Kostolcu i gasni interkonektor između Srbije i Bugarske, koji sam inače imala prilike da posetim prošle godine. Kao što ste rekli, prošle godine smo imali ozbiljnu energetsku krizu, ali radeći zajedno na ublažavanju visokih cena energenata za domaćinstva i kao što ste omogućili, naša pomoć je pomogla da se prevaziđe ova kriza i to je najbolji princip. Kroz vreme pokazat će se da zajedno možemo da prevaziđemo sve teškoće. To je gledanje unazad. Ono što želim jeste da gledamo unapred, a to je naš plan za rast kako bismo približili naše privrede. Ovaj plan za rasta za Zapadni Balkan ima 4 koraka. Prvo, da otvorimo naše jedinstveno tržište kompanijama i firmama sa Zapadnog Balkana. Drugi element je za uzvrat da zemlje Zapadnog Balkana otvore svoje zemlje i privrede svojim susedima kako bismo uspostavili zajedničko regionalno tržište Zapadnog Balkana. Potencijal ovakvog tržišta je ogroman. Kada bude zaokružen, možemo BDP Zapadnog Balkana da povećamo za 10%. Treći element jeste da ako otvorimo jedinstveno tržište Evropske unije i imamo zajedničko regionalno tržište Zapadnog Balkana, trebaju nam jednaka pravila i za to su neophodne reforme. I tu stupa na četvrti element, a to je da ako sprovedete reforme, mi ćemo doći sa investicijama. Za Srbiju, na primer, to bi bilo unapređenje poslovnog okruženja, rad na energetskom sektoru na kome već radimo, zatim fokus na obrazovanju, na obučavanju ljudi za radna mesta sutrašnjice. To su samo neke od oblasti gde bismo mogli da ulažemo i reformišemo zajedno. Pored toga, nezavisnost pravosuđa je suštinska što se tiče slobode medija. Vi ste upravo završili važne reforme, čestitke na tome, a sada to treba da sprovedete i da nastavite da radite u tom sektoru. Dakle, ovo je paket reformi i investicija. E sad, ovaj novi plan rasta uključuje i paket od 6 milijardi evra za privrede Zapadnog Balkana. Mi smo imali sjajno
iskustvo u Evropskoj uniji kada kombinujemo reforme i ulaganje, što smo radili nakon pandemije sa našim paketom Next Gen EU. To je dobro funkcionisalo, dakle, ako je to funkcionisalo za zemlje članice, mislim da će i za nas zajedno to raditi. Ovaj plan rasta će pospešiti vaše privrede, stvoriti nova radna mesta i naravno podržati vas na putu ka pristupanju Evropskoj uniji. Ja verujem da je to prava ponuda u pravom trenutku. I moja poslednja poruka jeste da nam je neophodna normalizacija između Srbije i Kosova. Nasilni napad 24. septembra na severu Kosova je potpuno neprihvatljiv. Počinioci moraju da budu privedeni pravdi, da snose odgovornost. To je krucijalno i za jednu i za drugu stranu da se angažuju i da idu ka putu normalizacije. U tom smislu važno je da Srbija podrži statut asocijacije zajednica. Kosovo treba da sprovede taj statut, a pored toga Srbija mora da počne implementaciju postojećih sporazuma i da ne gubi vreme na to. Dakle, pravo mesto da se razgovara o tome jeste dijalog uz posredovanje Evropske unije. To je jedini put napred, to je dobar put ka planu za rast, ali još važnije, dobar je za put ka Evropskoj uniji. Možemo preći sada na pitanje novinara. Mislim da je prvi Euronews, Nataša Đulić-Banović. Nataša, izvoli. Hvala, dobar dan, Nataša Đulić-Banović, Euronews Srbija. Za predsjednicu Evropske komisije, vi to danas niste pomenuli, ali rekli ste juče u obraćanju u Prištini da Srbija treba između ostalog da isporuči de facto priznanje nezavisnosti Kosova. Sada me zanima kako to može da se traži ako pet članica Unije ne priznaju Kosovo ni de facto, ni de jure, jesu li se na kraju krajeva te zemlje složile sa takvim zahtevom. Drugo je pitanje za predsjednika Srbije. Vi ste dobili nacrt statuta za zajednicu srpskih opština kada je u Beogradu bila velika petorka. Rekli ste da donosioci kucaju na otvorena vrata. Da li to znači da je taj nacrt prihvatljiv i takođe da li vi imate neke detalje o tome šta znači de facto priznanje? Hvala. So what is it all about? It is o čemu se radi? Radi se o sprovođenju Ohridskog sporazuma. Ohridski sporazum predviđa različite korake koji uključuju, na primjer, priznanje dokumenata i institucija od strane Srbije, a sa druge strane to ide uz osnivanje asocijacije opština srpske većine. To treba da realizuje Kosovo i to će utrti put normalizaciji odnosa između Srbije i Kosova. To je neophodan preduslov za evropski put. Da budem sasvim otvoren, za nas priznanje nezavisnosti Kosova nije pitanje, i to sam već bezbroj puta rekao, i nije mi teško i nije me sramota, ponosim se time da to kažem i pred predsednicom Evropske komisije. Mi znamo šta su naše obaveze iz dijaloga i te svoje obaveze smo spremni da ispunimo. Ali samo moram da ukažem na jednu stvar, i nije za to kriva predsednica Evropske komisije, niti čak bilo ko iz Evrope. Možda neko, ali svakako ne Ursula von der Leyen. A to je činjenica da je 11 godina pre svih sporazuma, kada je potpisano, samo jednu obavezu je imala Priština, a to je da uspostavi zajednicu srpskih opština, i nije uspostavila. Imali smo mi sve papire koje je samo trebalo poštovati, dakle i principe usvojene, 4 dokumenta koje se odnose na zajednicu srpskih opština. Nijedan nije primenjen. Od ta 4 dokumenta najznačajniji su principi, 21 ili 22 principa, kako hoćete, koji su potpisani 2015. godine, potpisali smo ih i sam Mustafa i ja. Dobar deo tih principa stoji u predloženom statutu. Ja ne mogu da govorim dalje o detaljima, zato što je dogovoreno sa velikom petorkom da ne izlazimo sa detaljima dokumenta. I ja nisam od onih koji će da krši dogovore i da se ponaša neodgovorno. Rekao sam za taj dokument da je dobra osnova,
za razgovore, mi smo spremni da nastavimo dalje razgovore po tom pitanju. Ako hoćete da budem potpuno iskren, iako ja ni jednog sekunda u svom uvodnom izlaganju nisam ni planirao da govorim o tome, nisam pominjao prištinsku stranu, niti je to moj način prebacivanja odgovornosti gotovo ikada. Plašim se da nećemo videti zajednicu srpskih opština skoro, jer ja znam dobro sve balkanske trikove. Odavno sam naučio da ih prepoznam, znam ko šta radi i plašim se samo da ćemo po tom pitanju biti u težoj poziciji. Da li će to konačno svi u Evropi moći da vide? Ja verujem da dobar deo ljudi vidi. A da vam kažem, i za Ursulu i za sve druge, naravno da je suština da mi načinimo više ustupaka, logično je, jer oni na drugačiji način gledaju sve ono kroz šta smo mi prošli 99. godine, 2004. 2008. godine, 2013. godine. Ništa neočekivano, nego se mi svaki put kao iznenadimo odakle ti i takvi stavovi. Prosto to su njihovi stavovi i da budem iskren, to su mnogo blaži stavovi od onoga što ja čujem na sastancima. I zato po meni nekad nije loše da to čujete pa da vidite kako to stvarno izgleda. A inače, stavovi koje čujem na našim sastancima od pojedinih država članica i od pojedinih funkcionera Evropske unije, to da poželimo da slušamo ovakve mnogo blaže stavove. Tako da ne očekujem tu, nema tu lakih stvari za nas, nema tu mnogo lepih stvari za nas, ali moramo da kažemo šta je naš stav i moramo da guramo dalje. Zemlja mora da se razvija, istovremeno čuvajući naše vitalne državne i nacionalne interese. Zahvaljujem se. Hvala. I sledeće pitanje i poslednje. Radio Televizija Srbije, Tamara Stojisavljević. Tamara, izvoli. Za predsednicu von der Leyen, najpre, rekli ste da je proširenje Evropske unije u vrhu agende Evropske unije i predsednik Evropskog saveta Charles Michel je pre mesec dana otprilike rekao da je 2030. godina realna da zemlje Zapadnog Balkana uđu u članstvo Evropske unije. Da li je po vama to realno i da li delite mišljenje nekih vaših kolega da je greška bila što Evropska unija nije ranije primila zemlje Zapadnog Balkana u članstvo Evropske unije, možda pre 10-15 godina, s obzirom na sadašnju situaciju koju imamo na starom kontinentu, u Evropi, u Ukrajini, a vidimo sad i na Bliskom istoku, i sami ste rekli da je mnogo turbulencija trenutno u svetu. I za predsednika Vučića imam pitanje, a mada je gospođa von der Leyen to već pomenula, da ste razgovarali o medijskim zakonima. Šta vam je rekla, možete li neke detalje još da nam iznesete oko ovih usvojenih medijskih zakona? Hvala. Yes. Da. Proces pristupanja generalno se zasniva na zaslugama i to je važno jer ako postignete rezultat idete napred, neki to rade sporije, sporije su u procesu, a neki to rade brzo i brzo napreduju i zato je fair da imamo isključivo takav proces zasnovan na zaslugama, a ne neki rigidan koji odgovara svima. Tu postoji drugi element. Ruski rat u Ukrajini je doveo do dubokih geopolitičkih promena i turbulencije koje vidimo danas. Činjenica je takođe da Evropska unija, kao što sam rekla, na vrhu svoje agende ima temu proširenja. Mi moramo da se spremamo za proširenje i takođe zemlje kandidati moraju da budu spremne za proširenje. I zato sada imamo pokret, imamo zamah koji treba da iskoristimo, jer pokazuje vrlo pozitivan stav ka tome kako to možemo da realizujemo, da imamo proširenje ka zemljama koje su u procesu. Dakle, ovo je proces dvostran, moramo da uradimo domaći, uradite i vi svoji domaći, iskoristimo ovaj trenutak kako bismo imali značajan korak napred u procesu proširenja. Kratko smo razgovarali o medijskim izmenama zakona. Stvari, ja sam pitao, pošto nisam baš u potpunosti upoznat sa tim, znam da je to radila vlada Srbije i gospođa Brnabić pre svega, pitao sam naše evropske prijatelje
partnere jesu šta oni misle, kako je njihovo mišljenje i to su svakako pozitivni koraci, kao što je rekla i predsednica Evropske komisije i verujem da ćemo nastaviti to da radimo. Ja ću da budem sasvim otvoren, ovo ste mogli da čujete od Ursule sada. Ona je na veoma blag način htela da kaže ono što jesu naši problemi u pristupanju Evropskoj uniji i zahvalan sam je na tom mekom pristupu. I ja to ne krijem pred našim narodom i čini mi se da je to i njima poznato i pred svima drugima. Jedna je činjenica, naša neusaglašenost u potpunosti sa evropskom spoljnom politikom, odnosno neuvođenje sankcija Ruskoj federaciji. A drugo pitanje je situacija sa i naš odnos sa Prištinom, gde, naravno, ja ću verovatno biti subjektivan, a čini mi se ne sasvim subjektivan ako kažem da tu veći deo krivice nije na našoj strani, ali tako mislimo. U svakom slučaju to su dva velika problema i naravno ostaje da se dalje vrše reforme u samom demokratskom sistemu, pravosudnom sistemu naše zemlje. Mnogo toga još mora da se uradi, ali ako smem da primetim, dve najveće prepreke za nas u ovom trenutku su Kosovo i Metohija i sankcije Ruskoj federaciji. U svakom slučaju, zahvalan sam na ovim lepim porukama koje je Ursula von der Leyen danas iznala ovde pred naš narod. Taj plan rasta je od suštinskog značaja za našu zemlju i ne samo plan rasta, plan investicija, čak i reči u kojima je predsednica Evropske komisije rekla da očekuju Srbiju u članstvu Evropske unije i da smatraju da nam je tamo mesto, ali da to zavisi od naših zasluga i koliko ćemo da učinimo. To su velike i važne poruke za naše građane i još jedan put je hvala. Ja sam njoj rekao i pred ovu konferenciju da mi svoje goste uvek poštujemo, ali da ja ne krijem od našeg naroda i da ću uvek da kažem tačno šta su naši problemi sa kojima se suočavamo, šta je to što ili moramo da učinimo ili što je potrebno da učinimo, jer od tog skrivanja i pravljenja stvari lepšim nego što jesu, nemamo ništa, ni mi, ni oni. U svakom slučaju, mi ćemo nastaviti svoj evropski put, pokušati da ubrzamo evropske integracije, pokušati da uradimo mnoge stvari. I beskrajno sam zahvalan evropskim poreskim obveznicima na ogromnoj podršci koju su pružili Republici Srbije u prethodnom periodu, a posebno predsednici von der Leyen na tome što joj nije teško da ukaže dužnu pažnju i poštovanje našoj zemlji, našem narodu, našim građanima, što joj nije teško da ide i u krajeve daleko od Beograda, da takođe pokaže respekt prema našim građanima i našoj zemlji. Uvek je dobrodošla ovde u Srbiju, a nama ostaje da zasučemo rukave i da pokušamo da uradimo sve ono što je moguće, sve ono što nije direktno suprotstavljeno našim vitalnim nacionalnim i državnim interesima. Još jedno hvala i izvinjavam se što smo toliko odužili. Hvala predsjedniče, hvala predsjednici von der Leyen. Dragi kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.